Ćao svima. Evo ga video na našem jeziku. Za sve vas koji ste mi pisali da prevedem sa italijanskog, evo snimam video. Tema videa je svi su muškarci isti, u vašem smislu. Apsolutno ne. Kao što važi za žene. Mislim, to je strašno da se čuje danas u 2025. godini da su svi muškarci isti, da su sve žene iste. Mogu da vam kažem nisu. Za mene i mislim da nisu ni za vas, samo jednostavno pitajte sebe šta uverenja, koliko vas čine srećni. Znači, strašno je to kad se čuje, meni kad neko kaže, ne prođe dobro. Znači, kad meni muškarac kaže, ma sve ste vi iste, ili još gore, šta ti znaš, ti si žensko. Ja mislim da se smanji na piksel. Samo jednim pitanjem, ja ga pozovem samo da se seti ko mu je majka. Ako to priča o svojoj majci, pošto je ona žena, može, ima pravo ako mu je ona dozvolila. Meni ne. Znači, poštovanje ovdje pada u vodu. Sa ovakvim uverenjima ne idemo nigde. I mislim da su ova uverenja dovela ljude danas da budu toliko sami. Samoća je jako teška za svakog ko ne zna da je prigrli. Meni je samoća dala toliko toga da spoznam sebe, da mogu samo da joj kažem hvala. Šta možemo tu da uradimo? Možemo mnogo. Možemo da mislimo svojom glavom, možemo da se potrudimo da upoznamo osobu malo bolje, a ne da imamo predrasude o toj osobi samo zato što je žensko ili samo zato što je muško. Zašto video na srpskom i na italijanskom ne može da bude isti? Zato što ja ovdje živim jednu realnost. Ovdje je život lakši. Mislim, ne možemo da se lažemo. Balkan je prošao i sve i svašta, naročito Srbija. I nelogično mi je da pričam isto sa ljudima koji ne znaju šta je rat, koji ne znaju šta je inflacija, devalvacija, šta ti sve nije bilo, bombardovanje. Znači, ne mogu video da prevedem sa italijanskom, ne bi imao smisla. Što je najgore, što sam rasla dole i znam kako su bili muškarci uzgajani, barem u mom kraju. Deda je znao da te odvede, da ti pokaže imanje, mislim, pričam za muškarce, i da kaže, ti ćeš sve ovo jednog dana će da bude tvoje, ti si domaćin, bit ćeš domaćin, a kad? Kad ti umre otac? Nećeš ni tad, evo ja ti kažem. Znači, ljude su pravili da budu domaćini kad neko umre, deda živ, a on mu priča da će bude domaćin kad mu umre otac. Slavit ćeš slavu, ti ćeš kolač da sečeš kad ti umre otac. A možda ti i pradeda živ, ne znam. Znači, to su toliko loše stvari. Do tad moraš da slušaš starijeg. Pa ne moraš. Budi svoj. Ali ako smo rasli sa tim stvarima, normalno da nismo mogli svojom glavom, za nas je to bilo normalno, za nas je to bila jedina realnost koja postoji. Samo što kad si počeo malo da se budiš, da budeš zreliji, nisi počeo da pitaš sebe šta je dobro. Nažalost, ponovo moram da se vratim dole, u Srbiji nisu bili ti uslovi. Možda si morao da slušaš i te roditelje i nisi imao uslova gdje da nađeš posao. Nisi mogao da završiš školu jer je bilo bombardovanje, ratovi, izbeglice. Strašne stvari su se događali. Znači, obeležila te ta srpska istorija. Što bi trebalo da te dovede da budeš jači čovjek i jača žena. Ja vidim jake žene, znači moje prijateljice su lavice dole. Imam
Znači, baš primere samohranih majki koje su se borile, koje su svoju decu podigle, u bedi, mučile su se, radile sve i svašta da donesu taj dinar u kuću. Nije im bilo lako. I one sigurno neće svog sina da nauče, sve su žene iste, sve će da se profitiraju, iskoristit ćete, svi muškarci su isti, ne znam, svi su ološi. One neće to da kažu. Nego će da kažu, pokušaj da budeš srećan. Uživaj u tome što imaš. Nažalost, iz kuće puno stvari polazi. To neko vaspitanje, to neko učenje, to neko pravo da nemaš pravo glasa. Ja sam najmlađa bila u kući i nikad nisam bila ta što ćuti. Koliko god da sam batine popila zbog mog jezika, nisam mogla da budem drugačija. Znači, ti ćuti, ti ne znaš, ti si mala, kad budeš kao ja, onda ćeš imati pravo da pričaš. Ja sam bila drugačija. Ali znam ko nije imao hrabrosti da se suprotstavi, ko je želeo da se svidi svojim roditeljima. Zašto treba da se svidiš svojim roditeljima? I to je jedno jako važno pitanje da postavimo sebi. Zašto ja moram da se svidim nekom? Zato što me nisu naučili da se svidim sebi, da budem dobar sebi, da imam svoje mišljenje. Imam sina i ćerku. Oni su već veliki. I pre neki dan baš moj sin kaže, ali normalno je da svako kaže svoje mišljenje. Čudi se nekom drugu što ga neko nije saslušao. Ja kažem nije. Normalno je u našoj kući. Zato što sam te ja naučila da budeš slobodan. I da biraš iz slobode. To je bitno da damo do znanja osobi da vredi njeno mišljenje. I onda nećemo da dođemo u situaciju da mislimo da su svi muškarci isti, sve žene iste. I da će svi samo misle da te povrede. A možda misle da te vole. Ajde misli ono lepše. I posebno žene koje mi kažu, svi su muškarci isti, a menjaju ih. Pa što ih menjaš? Nađi jednog, privikni se. I to je to. Znači, ajde okej, ostavio te neko. Prvi je bio isti kao drugi. Što ideš u treću vezu sa istom osobom, samo u drugom telu? Pa pitaj se koliko ti poznaješ sebe i šta ti voliš u sebi da bi mogla da voliš i u drugome. To važi za muškarce. Više puta mi se desilo, kaže, želim da te upoznam. Kaže, ne znaš o čemu pričaš. A koliko znaš sebe? Znači, ne znaš sebe, a želiš da upoznaš nekog i ne voliš sebe, što je najgore, ne voliš sebe, kako ćeš da voliš drugog? Odakle vučeš tu ljubav? Iz praznog u šuplje, iz šupljeg u prazno. Misliš da voliš. Znači, zavoli sebe sa svojim manama, sa svojim strahovima, sa svojim sumnjama. I onda će da ti bude lako da voliš drugog, jer ćeš da prihvatiš da i ta osoba ima strahove. Da i ta osoba hoće da, nekad je uplašena, hoće samo malo da ima neku podršku. Znači, kako ti voliš da imaš podršku i neko drugi voli. Ali ne možeš da znaš ako ne znaš sebe. Jer ćeš da se vežeš za mane i za vrline. I onda ćeš da kažeš, ja znam sebe, ja sam u tome najbolje. Onda će prođu 5 godina i ti to više nećeš da možeš da radiš. Onda kažeš, kako, šta mi se desilo? A pogledaj svoje mane. U onome što si bio loš, možda tu više nisi, možda to više ne postoji u tebi. Znači, moramo da se vraćamo na sebe. Moramo da gledamo sebe iznutra. Da vratimo sebe sebi. Kad smo zajedno, onda je lako. Lako je da upoznaš osobu, pa nema vezu, upoznaj jednu, drugu, treću.
vidjet ćeš šta je za tebe. Ako ne čitate, za mene važi, ako ne čitamo iste knjige, ne mora bude ista knjiga, neka bude od istog autora. Ako ne volimo iste filmove, evo, šta tu? Znači, lako je da mi jedemo, možda neko i ne jede istu hranu kao ti. I šta ćeš sada kuvaš tamo već? Kuvat ćeš neko vreme pa će ti smuči da kuvaš duplo. Znači, traži nešto onako što tebi prija, da sa lakoćom da živiš tu vezu. To je ono moje mišljenje i ja to želim. Znači, ne može niko da te učini srećnim ako ti nisi srećan u sebi. Kako ćeš da budeš zadovoljan ako ne prihvataš svoje telo, ne prihvataš sebe, ne prihvataš svoju porodicu, a onda kao druga ti bolja? Ma nije, zanosiš se. Budi ti porodica sebi. Budi ti podrška sebi. Nauči se da budeš podrška. Jer na kraju ćeš stvarno da shvatiš da nikad niko nije bio tvoja podrška. Nego si ti, sad ću to da uradim. Lepo je da se ima podrška, ja ne znam šta je to. Ja ne znam šta je podrška i sad kad sam rekla mom sinu da ću da snimam video za YouTube, mislim na italijanskom sam počela prvo, ja kažem ja ću da snimam. I onako dok mi ruka se ne oporavi, proći će još mjesec, dva, šta da radim kući? Sad mi je bolje. Kaže on, ti nisi normalna. To ćeš da radiš. Šta ćeš da radiš? Šta ćeš, mislim, bez veze glupo mu to. Njemu kažem, pa ja ne tražim dozvolu od tebe. Ja te samo obaveštavam. Jer ja da sam čekala na podršku porodice, ne pričam kad sam bila mala i kad sam se udala, znači to, kada briši zadnji, oni prvih 25, 6, 7 godina. Da sam čekala, ja bi čekala još 3 života. Znači, budi sebi podrška, nauči da budeš sebi podrška. Ne trebaju ti pare za to. Znači, možeš da spremiš, pa kreni od jednog lepog doručka. Ugodi sebi jedan lep doručak. Imaš džem šipka? Ja ga nemam ovde. Jako se teško nalazi i nije kao domaći. Znači, spremi sebi neki lep doručak. Ako znaš sebi da ugodiš jedan mali doručak, nešto lepo, ti ćeš da znaš i drugoj osobi to da ponudiš. I prijaće, jer radiš iz srca. Ne treba ti ne znam šta. Kaže, ne mogu da se oženim, nemam para. Ne trebaju ti pare za svadbu. Treba ti žena. Naći ženu. Ili, na primjer, nemam uslova da se udam žensko kad kaže. Treba ti muž, bre, da se udaš. Uslove će da stvorite. Jako mi, znači, i to mi je nešto najsmješnije kad čujem da neko kaže, pogotovo roditelji. Drage moje mame. Pa i tate. Znači, kad učite svoju decu, pričam i neke i po 30 godina, 40 godina, to nije više dete. Ustanete ujutro iz kreveta, spavali ste s nekim ste zaspali, s nekim ste se probudili, a učite vaše dete da ne veruje drugima, da će neko da ga iskoristi, da ne treba da se veruje drugima, jer oni nas ne vole. Niko nije iskren. Mislim, setite se samo da to vaše dete spava možda u 30 godina i 40 godina samo. Da se budi samo. Ajde da probamo da vidimo nešto lepo u nama. Ja ne mogu da shvatim majku koja priča, uči sina da su sve žene loše. Ženo, pričaš o sebi. Trgni se. Ti ćeš da umreš, on će da ostane sam. Pa čekaj, ajmo malo da vidimo na šire. Ajde se podsjetimo šta smo mi. Pa svi smo mi imali oca i majku.
koji je imao sestru, brata mislim, i muško i žensko. Znači, o kome pričaš? Ili tako kad stanu da pljuju o nekoj devojci, pa i ona je nečije dete. Pa i u muškarcima isto. Ološ, pijanica, izlazi, troši pare. Ma koje bre pare troši? Ma tvoje pare troši. Znači od njega propalice. Briši ga s planete. A ne vidiš možda što imaš u tvojoj kući. Eto, to me inspirisalo na ovaj video, a i moje drugarice koje su juče imale baš fine ideje za te iste muškarce. Svi su muškarci isti. Pa kad se ih probala, majku mu sve. Da bi znala tako nešto da sudiš. Eto, to meni strašno nervira i neću više to da slušam. Zato sam odlučila s njim video. Da pojasnim moje mišljenje. I da vas pozovem da pre nego što sudite nekome, evo, stavite prst na čelo i kažete o kome ja pričam. Ok, žensko je žensko, muško je muško, ali mi jednom bez drugog ne bi bili ovde. Ajde da se setimo šta je to lepo što nas veže. Jedino to. Znači, imam jedan test, snimit ću verovatno kasnije, kako da pronađeš kompatibilnu osobu. Ili kako da gledaš osobu jednostavno ispred tebe, da ukapiraš koliko ste zajedno, koliko ste slični i da li možete da funkcionišete. Šta ti smeta? Ako ti smetaju 10 stvari, a 2 ti se stvari sviđaju kod osobe s kojom izlaziš, pa s kim izlaziš? Koga lažeš? Koliko si iskren prema sebi ili iskrena? Znači, ajde malo da se vratimo. Samoća te uči da budeš svoj. Znači, da ako ideš iz jedne veze u drugu, samo da ne bi bila sama ili da ne bi bio sam, ne radiš drugima loše, radiš sebi, stani, trgni se, poradi na sebi. Posebno u Srbiji mi imamo toliko manastira, idi malo u manastir, idi u šumu, diši. Znači, vrati sebe sebi i pričaj sa sobom. Jer ako ne znaš da slušaš sebe, ne znaš da slušaš ni drugi. I nećeš da ih razumeš i ništa tu neće da funkcioniše. Znači, toliko energetskih tehnika imamo da je danas smiješno da se još uvek drže ova uverenja. To je bio toliko od mene. Znači, to bi bilo to. Ako želite da neki video snimim za neku temu ako vam se sviđa to što ja pričam, ne znam, meni se sviđa, i verovatno vama koji ste mi pisali, napišite mi šta hoćete. Možda možemo da pričamo jednostavno. Dajte mi neki primer, jer ja nemam problem da pričam, ja imam problem da ćutim. Tako da, fino mi je to. Lečim se, bolje mi je. I baš me ovo zabavlja. Javite se, pa se gledamo. Ljubim vas puno i nisu svi muškarci loši, a ni mi žene. Ćao!